Dobro, evo sad za kraj par reči o prelasku na COBISS Cat i COBISS Lib, naši početci iskustva bibliotekara u Srbiji. Na početku da kažem da u našem COBISS SR sistemu aplikacija COBISS Cat je u produkciji od oktobra 2023. godine, a od novembra COBISS Lib. Nakon 8 meseci mi smo sproveli jednu malu anketu među bibliotekarima, odnosno katalogizatorima o korišćenju ove aplikacije. Nas je u stvari zanimalo u kojoj meri su biblioteke upoznate sa softverom COBISS Cat i Lib, koliko ga koriste, koju programsku opremu imaju, odnosno da li imaju uopšte osnovne uslove za prelazak na novu programsku opremu. Cilj je da se bibliotekari što pre upoznaju i počnu aktivno da koriste ove aplikacije, a mi, odnosno svi, da imamo dovoljno vremena za prelazak na tu novu programsku opremu. Prvo da vas upoznam sa našom mrežom COBISS SR, da se pohvalimo naravno odmah da imamo 266 biblioteka u sistemu. Ovo su u stvari po tipu prikazane biblioteke. Imamo 2 nacionalnih, 107 javnih, 100 fakultetskih, 47 specijalnih i 10 školskih biblioteke. I trenutno još 3 biblioteke treba da priđu u našem sistemu, to su fakultetske, tako da će nas uskoro biti 269. Prvi korak u svemu ovome bila je priprema za prelazak na novu programsku opremu. To je bilo faza testiranja aplikacije COBISS Cat, koja je započeta na leto 2023. godine. Mi iz Centra za uzemnu katalogizaciju, odnosno naš kolega Nebojša Kovačević iz Odeljenja serijskih publikacija u Narodnoj biblioteci Srbije, je prvi započeo i testiranje ove aplikacije COBISS Cat, a svoje iskustva nam je podelio na COBISS konferenciji koja je bila 2023. godine u Narodnoj biblioteci Srbije. Sledeća faza su ove video prezentacije aplikacije od strane Izuma, koje smo imali u COBISS Catu 17. oktobra, a u COBISS Libu 9. novembra 2023. godine. Mi smo tada obaveštenje svim bibliotekama koje su bile u sistemu, poslali kontakt osobama obaveštenja kako bi oni sve biblioteke organizovano ispratile ovu novinu. To nam je bilo jako bitno. U Narodnoj biblioteci Srbije smo poslali svim odeljenjima obrade da bi svi bili na zajedničkom tom predavanju, slušali i postavljali pitanja kolegama iz Izuma koji su u stvari ovu prezentaciju izvodili. Sledeća faza nam je bila prezentacija ista COBISS Cat i Lib na našoj konferenciji u Narodnoj biblioteci Srbije koja je bila održana 30. novembra. Mi smo to iskoristili da još jednom čujemo uživo kolege iz Izuma, a da naši bibliotekari njima direktno postave pitanje nedoumice koje su imali u tom trenutku. Nakon toga mi šaljemo obaveštenje u sistem sa svim linkovima, sa svim priručnicima kako bi bibliotekari mogli da lagano prelaze na novu programsku opremu. Zatim smo sproveli jednu kratku anketu o korišćenju ove aplikacije, jer nas zanima koliko biblioteke, odnosno bibliotekari koriste COBISS Cat i Lib i da li su uopšte prešli na novu programsku opremu. Prvo smo u junu 2024. obavestili biblioteke da ćemo 1. januara 2025. godine apsolutno da pređemo na novu programsku opremu, što se sada nam se period produžio, tako da imamo još fore 6 meseci, je li tako? Našu anketu koju smo sproveli među bibliotekarima, je li tako? Ona je bila sprovedena od juna do septembra 2024. godine i imala je za cilj da utvrdi koliko se koriste aplikacije COBISS Cat i COBISS Lib u sistemu. Anketu je popunio 191 anketirani bibliotekar. Imali smo 14 anketnih pitanja, period je bio 3 minuta za odgovor i od 1563 aktivnih korisničkih imena koje imaju u našem sistemu, to je otprilike uzorak od 12%. U tom trenutku nam se učinilo da to nije dovoljno, da je to jako malo, ali kasnije analizom smo ustanovili da mi u stvari imamo dobar uzorak. Zašto? Vidite ovde
anketirane biblioteke u okviru sistema po procentima koje su u stvari popunile ovu anketu. Znači imamo normalno raspoređene fakultetske i javne biblioteke koje su 33% fakultetske popunile, javne 53%, a nacionalne i specijalne 7%, dok nam se školske nisu uopšte odazvale na ovu anketu. Nijedna školska biblioteka nije popunila. Ovde još da kažem da svi ovi procenti koje smo ovde izračunali, one su dati na osnovu ukupnog broja ispitanika i njihovih odgovora. Ovo su bila naša anketna pitanja, bilo ih je 14. Nas je u stvari zanimalo u kojoj meri biblioteke su upoznate sa softverom COBISS, CAT i LIB, koliko je koriste, koje segmente koriste, da li su odgledali prezentaciju, da li su počeli sa radom i tako dalje. Sad, jedno od glavnih i osnovnih pitanja jeste koji kooperativni sistem koriste, jer smo se plašili da biblioteke u našem sistemu nemaju opremu za prelazak na COBISS, CAT i LIB. Za mene ovo bilo pravo iznenađenje da 80% biblioteka rade u Windowsu 10 ili 11, što jeste osnovni uslov za prelazak, a u Windows 7 i 8 koriste 18% biblioteka. Potvrdu da je to tačno dobili smo pre par dana od Izuma, kada smo dobili obaveštenje o stanju računara u našoj mreži COBISS-R. Rečeno je ovako: još uvek oko 20% vaših aktivnih korisnika bibliotekara upotrebljava stari operacioni sistem. Zatim, sledeće pitanje je bilo da li je bilo poteškoća, opet jedno pitanje vezano za programsku opremu, da li je bilo poteškoća sa instalacijom DGV servisa. Evo vidite koji su procenti. 44% anketirani kaže da nije bilo poteškoća, 17% kaže da jeste. To su oni koji su se nama javljali u centar, u CUK, i njima smo pomagali pri instalaciji nekim dodatnim uputstvima ili tako, a njih 39% nije ni odgovorilo. Sada, mi možemo da pretpostavimo da od ovih 39% nemaju instaliran DGV, tako? Jer da imaju, oni bi se pohvalili da ga imaju ili da imaju neke poteškoće, tako? Sledeće naše pitanje je bilo koje se najčešće segmenti koriste. Kao što vidimo, ovi anketirani najviše koriste sva tri segmenta, katalogizaciju, fond i pozajmicu. Imali smo 11% katalogizatora i 36% oni koji rade u fondu i pozajmici. Znači, možemo da zaključimo da je 64% ispitanika u stvari imaju dozvolu za kreiranje zapisa, odnosno za dozvolu A. Da li ste odgledali prezentaciju? Naravno, ovo je bilo ohrabrujuće da je 80% negde ispitanika jeste stvarno pregledalo i pogledalo prezentaciju. Zatim, sledeće pitanje je bilo koju aplikaciju najčešće koristite. Nas je zanimalo da li naši bibliotekari rade u LIB-u i u CAT-u, tako? I otprilike smo dobili odgovor da oko 20% stvarno rade. Otprilike 48% rade u COBISS-u trojci, znači polovina, a paralelno rade otprilike između 24 i 31% ovih ispitanika. Oni koji rade u COBISS trojci, od njih 30% nije pogledalo prezentaciju COBISS LIB, a kod katalogizatora je malo drugačija situacija, malo je manji procenat. Onda su ovo bila pitanja kada ste vi počeli da koristite aplikacije LIB i CAT. 20% otprilike krenulo odmah, nakon tih naših, video prezentacija. 30% je krenulo ove godine, a njih 45%, otprilike 45%, odnosno polovina, je bilo bez odgovora. Što možemo samo da zaključimo, tako, da nisu počeli sa radom, a koji je rezultat svega toga? Sve dok postoji C3, tako, i paralelan rad između ove dve aplikacije sistema, taj postotak će biti velik.
Ovo je jedno zanimljivo pitanje na kraju. Iz kog razloga oni koji ne rade u Kobis Libu i Kobis Katu, zašto ne rade? Pa smo i ovako malo interesantna pitanja postavili. Teško se snalazim, komplikovano mi je. Ne dopada mi se interfejs. Znači, mali postotak je odgovorio da je to stvarno tako, ali ovaj procenat od 45% nam govori još uvek mogu da radim u C3. Znači, radim u C3 samo jer mi je mnogo lakše, teško mi je da premostim, da prezupčim to, da pređem na novu programsku opremu ili nemam dovoljno vremena ili se teško snalazim ili kako god. Znači, to je po nama jako veliki procenat. Dobro. Sledeći korak koji smo učinili mi iz centra jeste obrazovanje i izvođenje Kobis kurseva u Kobis Katu. A vreme mi isteklo, to. Evo, znači, izvinjavam se, znači, ovo je obrazovanje koje smo izvodili u Kobis Libu i u Kobis Katu. Prvi kurs nam je bio kurs Kobis katalogizacija. Ovo je atmosfera sa tog našeg kursa. Bilo je 11 početnika i svi ovi kursisi ovde su u C3 završili kurs prelazak, preuzimanje zapisa i font, tako da su oni bili upoznati sa C3, tako, tim okruženjem, a i sasvim normalno i pristojno su u stvari prihvatili novo okruženje. Bilo je dosta mladih, tako oni se mnogo lakše snalaze u svim tim kliktanjima, što bi se reklo. Drugi kurs je bio, smo izveli u Kobis Libu, to je u stvari prava slika, zato što su svi polaznici oni koji nikad nisu videli C3, nego rade u novom okruženju, sasvim normalno, novi program, preuzimaju zapise, dodaju signature i tako dalje. Bilo je 12 polaznika, tako da mogu da kažem da ovaj kurs bio više nego uspešan. Mi sad dalje planiramo u novembru da pređemo da i ostale kurseve održimo u novoj programskoj opremi. Prvi sledeći je napredni kurs, on je bio planiran za oktobar, pomerili smo ga zbog Kobis konferencije i sajma u Beogradu za novembar. Imaćemo ažuriranje Konor, pozajmice i serijske publikacije, Fondu Kobis sistemu serijske publikacije, to nam je u planu za novembar. I sada na kraju da zaključimo, tako, ili da kažemo da se ovaj prelazak može da se olakša ili da se ubrza tako što ćemo unaprediti funkcionalnosti u radu aplikacije Kobis Lib i Kat, koje se stalno unapređuju. Zatim, poboljšanje tehničkih mogućnosti, to je ova varijanta kupovina novih računara, štampača i svega toga. U Narodnoj biblioteci Srbije sad ćemo imati jednu veliku nabavku, ali tako javnu nabavku, gde ćemo sve one naše računare koji spadaju onih 20%, ali tako, moći nekako da zamenimo novom programskom opremom. Sledeći korak je ovo obrazovanje bibliotekara, znači naše Kobis kursevi i radionice i uvođenje novih kurseva u obrazovnu ponudu, ne znam, međubibliotečka pozajmica, nabavka, ispis i tako dalje. Hvala vam na pažnji i puno pozdrava od mene i mojih koleginica iz Centra za uzajamnu katalogizaciju Republike Srbije.